Mi nastavljam razgovor sa Lukom Popovićem, urednikom portala XU Aviation News. Dobro jutro, hvala što ste sa nama. Dobro jutro, hvala vama. Francuski Vinci je u saopštenju pozvao da se divljim taksistima stane na put. Tim povodom održan je sastanak svih strana. Kako očekujete da ovaj problem bude rešen? Pa nadam se da će doći do nekog rešenja. Evo vidimo i iz reportaže vaše kolege da postoje određena unapređenja što se toga tiče. Iskreno, lično mislim da je jedan od rešenja jeste predlog koji je dao Vinci, koji jeste malo ekstreman, da se zapravo zabrani taksistima da voze sa aerodroma, da oni osnuju neko svoje preduzeće. Razlog za to jeste da ovaj problem u Beogradu postoji već desetinama godina i postojale su raznorazne kontrole, policije, komunalne policije, ali taj problem nikada nije rešen, tako da nisam siguran da li će ove nove mere dati rezultate, ali svakako se nadam da hoće. Vinci je predložio da uvede sam svoju taksi liniju, međutim udruženja kažu da to nije po našem zakonu. Može li uopšte da se primeni to rešenje i na koji način? Pa pretpostavljam da može da se nađe određeno rešenje da se to primeni i postoje primjeri širom sveta gde postoji takva praksa. I u našem komšiluku, na primjer u Podgorici, postoji upravo to gde postoji ugovor između aerodroma i jednog taksi preduzeća koje sme da vozi sa aerodroma po fiksnoj ceni do grada, a iz grada može da vozi bilo koje taksi preduzeće. U ministarstvu kažu da će biti formiran operativni tim koji će koordinisati rad nadležnih aerodromskih službi i izveštavati vladu o stanju na terenu. Kakve efekte tog rada očekujete i u kojim rokovima? Pa ja se nadam da će biti poboljšanja. Ja sam bio i na aerodromu ove nedelje gde jeste nešto bolja situacija nego što je bila prošle nedelje. Izmešteno je kao prvo taksi stajalište, postoji znak da je to novo zvanično taksi stajalište i tu ulaze taksi, moraju da prođu rampu pa tek onda mogu da uđu, tako da je to već neki vid kontrole. Međutim, i ove nedelje kad sam bio, postoje ti divlji taksisti koji stoje ispred taksi stajališta i onda pitaju putnike da li hoće da idu do grada. Tako da i nudili su cenu, ja sam pitao koliko košta do grada, oni su nudili za 4000 dinara, što je duplo više nego što je uobičajna cena, a pretpostavljam da bi strancima još veću cenu ponudili. Tako da se nadam da će sada sa ovom pojačanom kontrolom i tome doći kraj. Problem nije, kao što smo videli u prilogu, samo na aerodromu, već i na Ušću, u Dušanovom gradu, na Terazijama, autobuskoj stanici, Delta City-u. Da li očekujete da će i na tim mestima da bude rešen problem divljih taksista? Pa iz najava ne vidim da je to u planu. Malo je razočaravajuće da je trebao da dođe francuski koncesionar na aerodrom da bi se grad i država odlučili da stanu na problem divljim taksistima. Problem divljih taksista postoji u Beogradu već mnogo godina i verovatno je problem što treba da dođe do neke reforme čitavog tog taksi prevoza u gradu da bi se taj problem uopšte rešio na nivou čitavog grada. A da li mislite da do sada nije bilo volje da se reši ovaj problem? Očigledno da nije. Ja ne znam zbog čega. Trebali bi interesi građana da budu na prvom mestu i svakako je u interesu građana i čitavog grada da se taj problem reši. Zbog čega nije postojala volja, zaista ne znam. Nije mi jasno uopšte. Hvala puno što ste bili naš gost. Hvala i vam.